što pričamo o tome. Ja sam da se kažem najsrećnija sa svih. Joj, sreća moja, samo ti uživaj. Joj, pa ja se vraćam. Pa ja moram za Četu da se vrati po mene. Četi telefon. Ajmo ga tamo. Sve je čisto. Sad kad izađete, ako naiđe patrol, samo pokažite ausweis. Vidjeli ste bili kod mene. Oni mene znaju. Izgleda da se Čedu opet u suku ključio vremena. Evo, tako ti je to kod njega, moj Čedo. Sad je sadašnjost i pa onda odu prošlost i tako redom. Jel ide on kada? U budućnost? Ja, manku, neće da idu u budućnost, pa to. Znam da nam nije sa svjetla. Nije ovo Združili? Đene, a? Ova žena nista baba Radovan. A je baba Radovan, kad sine, kad je bilo mađa. Jesam ti rekao da ne diraš. Bjera nije tu da me zajebava. Po neki kući, nema ni putaš iz ruku. Kad dođeš kući, onda otvori i pregledaj sve slike do mile vodi. Hoću, ujko moj. Ujko moj, evo ti kada sam ti. A ujko ide. Evo vidiš kako su. Nemoj da odvrti. Eno, otac ne pute meni ništa. Sad kad izađete napolje, nemojte ići ni levo ni desno. Desno je ovaj Oberstumbarfire, da, a levo su komunisti. Pravo su naši. Dobro, djede, nećemo ići gotovo. Veliko štrumba. Ajde, ti živio. Štru. Celo, pazi, pravo skinuj ovi naši. Gle, ko je ovo? Ja presvi. Nisam. Halo? Halo, komšija Čedo? Šta je bilo, komšnice? Je, jasno. Evo, Andreće, slušaj, a molim te, vrat se po Ajde, mene. vidimo se. Da? Pred moram ja ići kući. Zašto neko ne dođe? Ma, čovječe, Boži, pa šta je tebi? Čuješ ti, kažem ti, vrat se po mene, moram ja ići kući. Ne dolazi u obzir. Sada srećam u Beogradu, pa na njemu. Dođe, komšija, molim te, pa neću li valjda to uraditi, dodaš bez mene, molim. Ne dolazi u obzir, komšnice. Ja imam ovo kad su čer puta. U Beogradu, ne po noć, a ne mogu. Komšija, molim te, pa nećeš valjda ostati mene, mislim, to je komšija. Govori šta hoćeš, dođi Thompson. Ja za Beograd ne idem ni sa tačka. Dobro, teči rektor pivu. I tako veliš po končince. Naslijedila si stan u Beogradu. Ja sam sreća, upravo da ti kažem, puno se baš nisam. Bože. Bolje se razbezane stvari bez sreće. Kako? Isto
u tom stanu kada koka umre? Molim ti, moja Violeca, pa šta ćete sve moji da budete Beograda? Ti nađeš posao, radiš, južnacija. Prestaće. Kako bi to bilo vrh dobro, bre! Ti mali čuti. Slušaj, Trio, naša su djeca odrasla i zrela osobe. Oni sami odlučuju gdje će živjeti. O tome ne treba ni ti, ni ja da se brinemo. Da se brinemo, jel da? Da. Niti da se miješamo, prija, ti se već miješaš. Ti si već odrekla da moj sin... Univerzam Protector Moisture je stolje zaštita i sputanja. Sin živi u Beogradu, jel? Jako odlučuje o svojoj sudbini. Jel tako mi sine? A ti mali da se ne javljaš, jasno? Slušaj, nemoj da mi šutkuješ dijete. Ma ne on! Sad nije naćiš da mi pristojiš, nije naćiš da mi pristojiš. Panje moje! Sad je tvoje dijete, ma nemoj! Prekinite vas nije kako ću. Istine ću vas na napad pa ćete znati jedno riči. Ali ono. Kako je? Čuti ti! Htio reći kako je ono. Znači babu ga Nema pametanice! Čekaj, stan! Pa me najmio kakva baba u banji. Stani čedo, jeste danca, neću valjda ženu ostati. Jes, danca! Zadnji Vruće joj! Ljudi, moji. Sad išćerali će izbjene. Nisam ja pobjegla zrke, nego si ti pogriješio. Pa šta ću pogriješiti, ženo Božja? Sve sam. On se vrati. Dobro. Idi krenu, sad je krenu. Učuvaj da smije. Znaš šta? Da niste na isti crkad na ovom suncu. Ajde. Zato se ti laža, pivo. Stavaju ko za zapanje. Dragana. Evo ti Ivana. Mila. Ko ti je kod njega? Ništa, gledam čedu. Badu unutra komšiju. Pa šta da radi, šta da gledam? Dobro, nešto malo uzimala stomak, možda se malo previše jeo. Pirač. Kosta. Što je?
Slatko si došao kako otišao. Posebno vrati slatko. Zabavljaj. Tata se smorio. Pa ja i on smo se smorili. Pa džabi, on kaže nam potri sedi tu. Sada mora. Koliko da sipa sok. Da sipa sok, da sipam i ja. Ajde, meni ne smije. Baš.